Dobar dan. Dobar dan. Čim se Tigar ovde pojavio, a pojavilo se još nekoliko velike firmi, onda nekako stičem utisak da je ovaj sajam dobio na nekom rejtingu u onom smislu da sve pirotske, a i u okolo poznate firme, to je D-Company, to su još neki. Rekao bih da skoro nije ovako bila ponuda, odnosno potražnja. Kako vi to objašnjate kao neko ko radi u jednoj velikoj kući? Da vam kažem, Tigar kao i sve ove ostale firme trenutno ima potrebe, znači krenula je proizvodnja, povećan je obim proizvodnje, tako da su nam potrebni i radnici i iz tog razloga smo se i pojavili na ovom sajmu zapošljavanja. Ima dosta ljudi koji su zainteresovani za rad u našoj kompaniji, pa im pružamo šansu evo da se prijave. Za nas koji pratimo događaje, čim neko želi da primi radnike, to znači da je krenula. Sad sam pitao vaše kolegu iz Interteksta. Čim su potrebni radnici, to znači da ide dobro. Tako je, tako je. Sigurno, krenula je proizvodnja, ustalila se, povećava se obim i nadamo se bolje budućnosti, naravno. Vi tražite sad? Gumarske radnike za proizvodnju gumene opuće. Koliko? 30 trenutno. Imate li uvid kakva situacija, kakva je ponuda što se nacionalne službe tiče? S obzirom da školstvo proizvodi sve i svašta. Tako je. Međutim, ima dosta. Ima gumaraca, odnosno tehničara za polimere koji se školuju ovde kod nas. To imamo. Tako da je to dovoljno. Mada, da vam kažem, i druge struke vrlo lako se obuče i mogu da se uklope u sredinu.